zvanična poseta Švajcarskoj je bila bogata i sadržajna i mogu da kažem da smo dali novi impuls odnosima sa Švajcarskom konfederacijom u pravom smislu te reči. Ovde ima mnogo toga što može da da doprinos razvoju naše ekonomije. Švajcarska je lider u čitavom nizu tehnologija. Švajcarska je takođe zemlja koja igra jednu veoma delikatnu, balansirajuću ulogu u globalnoj geopolitici i kao i mi, Švajcarska je vojno neutralna zemlja i baš kao takva nezavisna zemlja koja želi da da doprinos bezbednosti i miru na našem kontinentu i Švajcarska zajedno sa nama razmišlja kako možemo da pomognemo da se svi ovi ratovi zaustave i reše i u tom smislu i oni i mi pretendujemo da budemo mesto susreta. I tu nam se interesi i preklapaju, s obzirom na to da će Švajcarska sledeće godine biti i predsedavajuća OEBS-om i mislim da možemo mnogo toga da uradimo zajedno. Naravno, Švajcarska je veoma značajan partner za Expo 2027 kao prva zemlja koja je potvrdila učešće na Expo već sad davnih dana. Oni se raduju dolasku na Expo i pohvaljuju činjenicu da je prošle nedelje u Beogradu 154 zemlje bilo prisutno i čuo sam zaista mnogi koji su bili impresionirani načinom na koji Srbija priprema Expo. Od švajcarskog političkog života i ljudi ovde u parlamentu čuo sam i reči hvale za viziju predsednika Vučića u pogledu primene dualnog obrazovanja, gde je Srbija, rukovodeći se i švajcarskim iskustvom, između ostalog, uvela tu praksu da mladi istovremeno mogu i da rade u kompanijama i obrazuju se paralelno u čitavom nizu oblasti. I mogu da kažem da i naše iseljeništvo, koje po zvaničnim švajcarskim podacima broji preko 130.000 ljudi, a po našim procenama čak i više od toga, predstavlja jedan od stubova naše saradnje. Ambasador Trifunović, koji je došao u Berni, kome je ovo prva nedelja na poslu, imaće važan zadatak da pojača organizovanost srpskog iseljeništva, aktivnost srpskog iseljeništva ovde prema našim domaćinima, ali i vezu sa maticom u Srbiji. Zato što mi moramo da osvojimo metodologiju i tehnologiju da kao druge velike nacije, od Jevreja, Grka, Jermena i ostalih, i mi počnemo naše moćno i intelektualno, duhovno, pa i materijalno bogato iseljeništvo koristimo kao snažan instrument za jačanje naše pozicije globalno. Ovde u Švajcarskoj smo dočekani srdačno. Dočekani smo sa mnogo poštovanja. Čak mogu da kažem da i oko tema oko kojih imamo različite poglede, kao što je pitanje statusa Kosova i Metohije, mi smatramo da Švajcarska može da da doprinos i normalizaciji odnosa i stabilizaciji prilika. Zbog toga su očekivanja posle ove posete zaista velika i mi ćemo nastaviti da intenzivno radimo i kada je reč o ekonomiji. Imao sam razgovore ne samo sa ministrom spoljnih poslova, imao sam razgovore i sa državnom sekretarkom za ekonomiju, imao sam razgovore sa predsednicom parlamenta Švajcarske konfederacije, sa predstavnicima poslaničke grupe prijateljstva, sa poslovnim ljudima. Mislim da možemo da očekujemo ubrzanje svih procesa saradnje. I impresivno je čuti šta Švajcarska i u uslovima globalne ekonomske krize radi na planu jačanja svoje otpornosti. Odlazimo odavde uvereni da ono što je Švajcarska postigla u 20. veku, čuvajući stabilnost i mir sa jedne strane, sa druge strane sledeći kurs samostalne i na volji naroda zasnovane unutrašnje i spoljne politike, da ta vrsta preokreta je nešto što možemo da postignemo i u Srbiji. Dakle, oni su od veoma siromašne postali jedna od najbogatijih zemalja sveta. Uveren sam da ako nastavimo sa razvojem, sa stabilnošću, to makoliko udaljeno izgledalo, možemo da postignemo i mi, i to
već u ovoj generaciji.